Ne znam te tako kao fazon, baš tako si. Će šutno u glavu dole. Kažem, ne prekini to da radi, prekini to. Ne može da mi to je kontrola katastrofa. O, ne smiješ da radiš. Ti se kao nešto pobegla, pa? Ne, nezgodno mi je to, majke. Escobar. Ja sam je vodila njegovu Facebook stranicu. I bilo je devojke, devojke mu šalju, jo, ti si sladak, onda kao hvala, ljubim te, ja samo šaljem njegovo ime. To je druga stvar. A ovo je nešto sad drugo. Ja sam Elčaba, brate, što su pa rečno kvala. Da idu na Happy Meal. Ja sam Elčaba. Ja nisam bila ljubomorna. Pa ne znam šta je, možda bolje da budeš ljubomorna. Ja jesam, ja sam ljubomorna. On ima potpuno slobodu, možda to bilo greška. Ono, nego šta, idemo svi nekom pre 4 evra. On je već rekao koga da obišam sa svog Instagrama. Slobo, brate, slušaj mene, kad odiš na rastu, znaš kako se to radi. Odradiš dva boka i kući. Naravno, ne, nego čovjek će sa njim, neće mi moći da... Pa nije, nije to to, veri mi, neće dva. Ili će moja valja dite sa njim da ga volim, da mi kući moći neće. Ne, ne, Slobo, znaš šta je? Slobo. Jo, srećo moja, hvala ti Bože. Završavaju od mene stvari, Slobo. Čekaj, Andrija, fin dečko. Slobo, pauza, da se više stvari. Pablo. Pablo. Zašto jednom ne pustiš da te našminka Teodora, Luna, neko da... Nemo, ja molim, ne znam sve da... Neko da je to Kija, ne znam, ja, ne znam što vidim. Ne još vidjela. Ja sam samo da stojim maskaru. Žižo, žižo, da ovo. Mnogo si mi više. Ti si malo tešaktovni. Ti je na miru. Malo da ti kap, da to bude malo... Da se ti ribe ružne posle vada. Make-up da ti bude malo tamniji. Udari ga se na... Pa meni je belo lice, da bude ja... Belo je obraz... Pogledaj, ne možda im bude brown. Kraljevski, kraljevski krvi, plave krvi, je li tako? Meni belo lice ne može da bude brown.